Pozdrav svima, ja sam Aydin i danas snimamo jedan vlog. Ovo je kratak vlog, da se razumijem, bit će kratak. Sad ćemo malo svi da pošitam. Ovo je prvi vlog na kanalu, realno moja prvi vlog na kanalu. Prvi vlog na kanalu. Opa! Opa! Prvi vlog kanala Raja Draga, eno. Vidim se, snimim golf. Ovako. Ovdje sam moj golf. Snimim golf. I vidimo samo nas, pa će